Dobar dan ljudi moji i dobrodošli u još jednoj zašuti budala glupa, tardirana, kako možeš pričati. Dobar dan ljudi moji i dobrodošli u još jednu epizodu zaigrajmo Five Nights at Freddy's, epizoda 4, ovo vi toliko znam. I danas, da mi to glupom nosu, i danas dakle nastavljamo tamo gdje smo prošli, dakle Night 4, nismo uspjeli preći Night 4 i moramo ponovo ovo, eto, jeee! Yeah. Ne znam šta mi je, ono sam ljut onako od prošle epizode, nešto mi ovako tu nosi, onda malo kad pričam i nešto ovako dođe, onda moram to raditi, mislim, šta je to? I pijem kolu, oko, tako da nam se to nikom neće smetati, malo ću pijuckat tu i tamo, ali ispričavam se ljudima jer sam jeo, koji epizod je od San Andreasa, dakle jedna epizoda San Andreasa, jeo sam neke bombone gumene i onda me neko tamo psovo. Tako da ispričavam se, ali neću više jest u videu. Tako da samo ću malo ovo popiti. Ako vam to tako smeta, ja se onda ne znam stvarno što. Ali, dobro, mislim neću pit zato jer ne mogu više da se ne opicu i ne mogu više to samo tako malo pijuckam. Ali dobro, da neću sad uglebetat. Dakle, nema nikoga. Dakle, samo je mislim Bani. Je Bani ili... Ko je to? Nije tu. Znači nije Bani, nego je Chica, dakle moramo gledati na ovu stranu. Dakle na ovu stranu moramo gledati, jer Chica je prošao, Bani je još tamo, Freddy je još tamo, Foxy je još tu. Ovo mrzim kad je Foxy tu, kako to mrzim, onda imam osjećaj koja će pobjeći. Ali, evo, i facecam, nadam se da je facecam u dobrom položaju. Tako da, je. I naravno, malo gledam ovako gore, ali mam nešto tu svijeti. Samo malo znijet, tu je Chica, dobro. Ok, dakle, 1 AM je. Tako da... dosta energije troši. Polako moram, polako, ljudi moji, smireno moram to raditi. Evo tako, pogledam gotovo. Evo, popio sam do kraja, tako da neću vam cijelo vrijeme više piti u ovom videu. Malo pogledam, pogledam ovdje, čekam, kako se ljudi moji, inače ja sam bio na plasu danas, jedna baba mi je rekla goni se, da sam rekao mrš, i sreo sam jednog lika koji će mi nabaviti novi PC, tako da, fora lik. Uuu, moj bože, Foxy, jebeti basmat. Glupi Foxy je. Ste vidjeli to ljudi moji. Čovjek se opusti, dođe vam Fox. Ok. Freddy je još tamo. To je najbitnije od svega. Dakle, neko mi u komentarima rekao da da, ako gledam njega na kameru, odmah na početku i cijelo vrijeme, neće bježat. Tako da evo vidite. I taj koji god je rekao je bio u pravu. Dakle, dobro mi je rekao i ja sam dobro mislio. Tako da, hvala što si potvrdio. I nisam vam ovo pokazao ljudi moji. Ok. Ne znam šta mi, malo sam popio ove kola, kola je nekako onako malo, daj vam, Freddy, a tu si, dobro, okej, dobro je, dobro je, okej, nije ništa teško, ništa posebno, okej, nema nikoga, 2 AM je i ja te već imam, okej, bilo bi dobro da imam 50% točno kad bude 3 AM, onda već imamo puno šanse da preživimo ovo. Dakle vidite, malo energije trošim, na brzinu pogledam, brzo sakrim, znači jako brzo pogledam na kameri jer kamera vam isto troši puno energije, onda brzo pogledam i brzo svjetlo ako upalim, jako brzo. Neko dolazi. Se bože, Freddy se preselio. Ok, Freddy. Freddy je negdje. Ne znam gdje je, ali negdje je. Evo ga, u WC-u je, ok. Ok, ovo je malo već napeto sada. Ne znam gdje je Foxy i Freddy. Ok, Freddy je tu, vidim te, budaletino glupa, vidim te. Ok, da mi se derat na mene, budaletino glupa. Ima mi tu, što radit. Ok, ove dve budale, Bonnie i Chica. Samo moram paziti da mi tu ne dođu na vrata. Samo njih moram, znači to moram gledati.
ove ostale moram jebem ti DC, prosti na psovanju. DC, je to on, ili je tu, ili je tu. Di je? Okej, tu nije. Okej, ne! Fox je tu. Evo Fredija, šta ja paničarim, budaletina, glupa. Ah, sam glupa. Ja tu paničarim. Okej, ova dvoje, ovaj tu je blizu, budala. Bonnie, ko zna di je Bonnie. Okej. Okej. Srce mi kuca, ljudi moji, ne mogu pričat, okej, inače bi pričao kako ste, jeste dobro, bio sam na placu, ali ne mogu pričat, ne mogu pričat. Napisam. Neka masaža bi mi dobro došla, okej. Evo lik, tu si Freddy, šta paniča? E, bok. Vidim u facu, gladan je, jednostavno je gladan, to je šta je, hoćeš sandvič da ti napravim, jedan parizer, piko i ja, ne, okej, dobro, doviđenja. On je samo gladan, ja mislim da je taj čika samo gladan, ništa drugo, gladan je lik, ništa drugo. Ste mu vidjeli usta, jezik isplažen, mislim, vidite da ima barba Jović, vidite da je gladan lik, odmah želi nešto jest, vidite ga tu na slici, let's play, let's eat, hoću reći ne let's play, šta je meni, okej. Malo sam ljut isto. Okej, okay. Još su uvijek tu ova dvojica, pedera. Okej. Okay. Znači, Fox još se skriva unutra i ko zna šta radi sa svojim organima. Okej. Okay. Di si? Di si? Aha, tu si, bolje ti je. Znači, ne bi te ja sad tu tražio na kamerama. Okej. Okay. Da, tu si Freddy, tu si. Sad, samo fali da mi Golden Freddy dođe, onda ću se ubiti, okej? Okay? Jer Golden Freddy, gledao sam da Golden Freddy, ako imate sreće, hoću reći nesreće, nesreće, okej, okay. Ako imate nesreće, može vam doći na Night 2. Di je? Ja se stvaram obrata, jer Freddy je negdje prošao, ja ne znam di je, pa ni čarim. Bršu. Zatvaram i ova, ne znam di je Foxy. Tu si Foxy, odlično. Okej, okay, daj, di ste, di ste? Čujem Freddy-a, čujem Freddy-a! Zatvaram oba dva vrata, ne znam šta mi, glup sam, ali šta ćete? Okej. Okay. Ajoj! Power mi na nula. Kako sam glupljal. Ja sam mogao sam još čekat, nisam trebao paničarit, ali... Ali znate, inače... Da, dođi, dođi. Pozdravi me. Oh, yes! Ja sam se usrao... Ono, vidim... Česte... A kad ono... To brojevi... A ja sam se usrao brojeva, ljudi moji. Dakle... Jeeeee! Prešli smo Night 4, ali to nije gotovo. Da je ovo Night 5, onda bi tek slavio. Jer sad slijedi Night 5, a Night 5 je teža, još teža od ovog sranja. Tako da, idemo. Moj telefon glupi me zove, šta ćeš? O, Foxy Pog, šta ima? Da, o, glupa. Ok, ovo... Znači, to nam se Golden Freddy javlja. Šta ima da? Znači, u prijevodu govori... Kupit ću salamu danas na placu. Sad sam pojeo ovoga nekoga... O, šta je to bilo? O, di ste? Čika i... Ovaj su prošli već. Možda su išli na sandvič. Ko zna čika je bio? Gledam na veliku, pa ajmo u McDonald's, zašto ne? Ok. Ne... Koja je ova epizoda 4 ili tako? Kako ste ljudi, kako ste dobro? Okay. Vidite sok tu.
To je sigurno od ovog čika koji samo jede i pije. Samo je gladan, ali jednostavno vidite, te ovdje sok, pa si ga popi. Pusti mene na miru. Okej. Okay. Foxy. Okej, okay, Foxy je malo izašao van, malo zraka. Samo ti uzmi zrak, ne smetaš nikom. Okej. Okay. Samo nekakav, samo da mi ne Golden Freddy ne dođe. Ako Golden Freddy dođe, gotovo, ljubo. O, dobar dan. Čekaj, da vidimo kako on izgleda. On izgleda glupo, eto kako izgledaš. Bonnie. Vidite, zove se Bonnie umjesto Bunny, umjesto Bunny kao Z, zove se Bonnie. Dakle, tako si jako glupi, nebitno da se nemaš ni pravo ime u daletinu, zoveš se Bonnie, a ne Bunny. Okej. Okay. Hladno mi, ne znam zašto mi je hladno, vani je sunce, vani je 20 stupnjeva. I u stanu 30 stupnjeva, to grije se sve, na meni hladno. Okej. Okay. Mislim, nije 20 stupnjeva, malo, malo je hladno, ali dobro. Sad sam imao pizzu i ok. Je tamo, je to to? A tu je, ok, budaletina je tu, dobro, ništa posebno. Češ proć, ča, evo, uviđenja. Budaletina, glupa. Ok. Ok, Foxy, tu si. Freddy. Tu si Freddy, dobro, ti si nebitan. Ok. Znaš li da mi Freddy dođe da me... Ne želim, ne, nisam spreman za to sranje. Dajte, imam 64%, tek 1 AM. Vidite se. Dakle, kao što sam rekao, super, i Foxy, dođi, da, vidi kako trči. Da, nova akcija u Konzumu. Trči, da, okej. Okay. A ti, vidi kako je gladan, let's eat. Ma, mrš, glupo. I čujem Freddy-a, odlično, ne, super, odlično. Evo Freddy, tu si, odlično. Ne, samo ti Freddy hodaj, ne, nikom ne smetaš. Dakle, ako Freddy dođe, gotovi ste. Ako dođe Golden Freddy, igrica vam se crash. Ne, doslovno, igrica vam se crash. Ugasi vam se igrica, ste znali li to? To sam ja saznao. Okej. Okay. Je prošao, je, hvala ti Bože više. Jednako tu Bonnie mi je došao. Boner, Bonnie, Boner, a what, okej, okay, šalim se, neću biti prevezan. Ne znam ništa šta je ovo sada. Di ste svi više, ajde. Mislim, ne, di ste svi. Ne znam šta govorim, buncam, eto šta radi. Di je prošao, ajde, dobro. Nećemo paničariti ko prošli put, jer tako smo potrošili puno energije. Dakle, sigurno je tamo u WC-u, samo se skriva, možda kaka. Evo, samo mregu, sam rekao, samo išao kakat čovjek, išao je pišat. Čovjek mora pišat, šta sad? Ništa drugo. Nemoj to odmah se, ne smije moći odmah. Ok, sad bi trebao paničarit, zato je više ne piša čovjek, prošao je. Dakle, istro se i sad ide opet za mnom. Ok, odlično. Ne, odlično, super. Ne. Dobro, tu je ovaj. A ne, još je u WC-u, još kaka, odlično, samo ti sebi. Okej. Okay. Ne žuri mi se. Kako malo me ustro, ljudi moji, malo me je. Iskreno. Okej, okay, malo se smiri s tom energijom. Okej, okay, Fruki, smiri se. Pomalo. Ovaj Freddy još sere. Ovaj Foxy ti sad ne može tu doći, kad su ova vrata zatvorena. Dakle, još kaka, vidite, nemojte se brinuti. Samo kaka ću, pusti da ne kaka. Viš da je jeo puno pizza i svašta. A ovaj hungry, ovaj dolazi jest. Okej. Okay. Pa ne znam, mislim da ovaj gladni, ovaj čika dolazi samo zato jer mislim da imam sandvič, koji ste. Ne možete sandvič na miru pojest, on vam mora pojest, mislim stvarno, baš je neobziran prema ljudima. Okej. Okay. Srce mi kuca kako. Smiri se s tom energijom, nemoj trošit. Ako tako stalno trošiš. Sjećate se kako nam je ova tu tipka, ova tu nije radila odjednom. I onda sam crko, dakle, zato moram malo smanjiti stiskanjem za te. Nemaju baš neke kvalitetne tipke ovi ljudi za te. Vidite da ova pizzerija je nekakva jadna, okej, okay, baš. Ali zato imaju dobro animatronics, koji su živi i koji vas tube, mislim, zato su platili milion dolara za te animatronics, ali nemaju za hranu, nemaju za gorivo, nemaju za struju, nemaju ništa. Budala je glupo.
mislim da ću vam ja doći po pizzu, ne bi nikad došao po pizzu ovdje. Okej. Okay. Malo se ljutim, ljudi moji, zato jer sam, jer, da malo se smirim, znate, inače, to mi pomaže kad se smirim, da se izderem na ovu pizzariju, glupost, jer je retardirana, ne znam raditi pizzu, dobro, fuj, pošto, okej. Okay. A, sad skužim šta se dogodi kad ove struje nestane, kad vam na kameri struje nestane, dakle, to ovaj električar je došao, kužite, i onda vam on namištava samo onako, tako da, niš posebno, nemojte se brinuti, to nije vam to ovaj Freddy vam ugasio, ne, to vam samo električar je došao i malo ono popravlja i to, onako mora čovjek popraviti. Ok, 4 je, da i neću uspjeti, nema šanse. 7%, još nije nije, da je bar 8, onda bi već bi počeo disati. Ok, tu mi. Gdje je nešto ovaj? Ne znam gdje je. Ok, mislim da sam gotov. Tu mi negdje je Freddy, ne znam gdje je, tako da gotov sam. Sve što mogu sad je molit se, to je sve što. Dakle, ne micat ništa, zato jer ako pravite se mrtvi, ovako, imate manje šanse da će vas ubiti. Ok. Kad će početi na muzika, ajde. Ili ne, odmah će mi ubit. Okej. Okay. Jest ćemo pizzu, iako je fina. Nije, stvari nije fina, nego je fuj. Ne znam da nije radi pizzu, kuda. Zašto muzika neće biti? Okej. Okay. Koliko mi još fali, jedno... Neću uspjeti, to vam sad kažem, ali... Nego... znači, da se ne bi usro. Dakle, falilo mi je možda šta nekih pola minute da prođem, tako da... ne znam, još moram još malo smanjit. Šta mi... Glupi nos. Dakle, moram malo smanjit s tim stiskanjem je, ali ono... Ama panika vas uhvati, onda bolje jednostavno paničariti nego da vas ulovi. Ali evo, dobro, prešli smo Night 4, glupi nos. Prešli smo Night 4, tako da to je dobro. I Night 5 ćemo nekako uspjeti, tako da hvala vam puno što ste gledali. Ostavite like, podijelite video na Facebooku i stavite post kao javno i bit ćete spomenuti. I subscribe po želji. I vidimo se u sljedećoj epizodi ovoga gdje ćemo probat preći Night 5, ako ne uspimo, ne znam, onda ćemo ništa, eto šta ćemo, doviđenja, okej. Okay.